Ja sazario, čak u jednoj trenutku je rekao, kapiram te što ovo radiš i šta sve, jer sam na njenu priču isto... gde sam se sažario na tu neku njenu priču, jadna žena, ovo ono, što na kraju ispostavilo, da ona uopšte nije toliko jadna žena, to je isto jedna džukela lažljiva, i gde pada u sumnju sve ono zašto je ona njenog supruga još zvaničnog, a ovaj ne još dugo, optuživala da to počinje pada u sumnju. Tu toliko ima neodgovorenih pitanja. I kod nje i kod Slobe, da se ne razume da izgleda brani Slobu. To je toliko nelogično, to toliko vređa razum čist, da ljudi žive u braku, da sam govore da nije valjalo, da se nisu voleli, da nisu imali... Ponovo se vraćam na taj famozni seks, bolesno je da odeš negde u stranoj zemlji živiš, dođe ti momak i nemate seks. Normalno da će te vara. To su sve normalne stvari. Sad ona kao... Džubre, kao, ko je tasla? Mlad, zdrav, prav, naravno. Treba mu žena. Diže mu se ona stvar, ne dobija od žene. Čemu se radi? I dalje mi... Ona kao, ima odgovor na sve.